princeze! Svemoćna Tuberina. Pa žuri, Marcelo! Zadržavaš moje mamu i tatu! Ne zadržavam ih ja. Evo, pomoći ću ti. Hej, ne pakuj mi sve moje stvari. Vraćam se za nedelju dana. Cela nedelja bez Marcela. Tuberina, 7 prelepih dana. Tuberina. Spreman si? Zaboravio sam... Sjajno, idemo! Tuberina! Došlo je vreme, Tuberina. Da, tata. Kad napustimo dvorac Ajkula, pa sve dok se ne vratimo u njega, ti ćeš biti vladar kraljevstva Ajkula. Da, tata. Znam da ćeš tu odgovornost shvatiti ozbiljno. U potpunosti, tata. Tuberina će se dobro snaći. Znam da hoće, a znam da će joj i njene drugarice pomagati sve vreme. Da, gospodine. Hajde onda da krenemo. Doviđenja, draga. Doviđenja, mama. Nemoj mi ulaziti u sobu, u redu? Naravno da neću. Osim ako mi dužnost ne naloži. Doviđenja, visočanstvo. Doviđenja, visočanstvo. Doviđenja! Ester, Polvina! Hej, vratite se! Stanite! Pazi! Ovo je bolalo. Znam. Hajdemo ponovo. Stojite tu, gde ste? Šta je bilo? Ne smete se igrati ovde. Ali zar se ne sećaš plana? Kakvog plana? Da kada tvoji roditelji odu na 7 dana, mi radimo šta god poželimo. Možete to, ali ne ovde. Ne dok ja vladam. Moj tata računa na mene. Ali Tuberina! Trebalo je da se zabavljamo. Morat ćete da se zabavljate negde drugde. Ali znaš li šta to znači? Naravno da znam. Šta to znači? Tajna soba. Soba. Hajdemo! Wow. Evo je. Oduvek te zanima šta ima u njoj. Ali moj tata je drži zaključanu. Niko u nju nije ušao do sad. Ovo nam je prilika. Samo treba da pronađemo ključ. Gde bi mogao biti? Pretpostavljam da je u biblioteci. Hajdemo tamo! Wow! Gde da ga tražimo? Nećemo! Ne smemo! Tata sigurno ima dobar razlog za zaključavanje te sobe. A saznaćemo i koji kada uđemo u nju. To bi bilo provaljivanje. Zar to rade odgovorni vladari? Možda, ako jako žele da uđu. A ti želiš da uđeš, jel tako? Ne, ne želim. Želim da budem dobar vladar, kao moj tata. On mi je poverio vladanje i ponašat ću se baš kao što on želi. Ali ostani verna sebi, Tuberina. I zabavljaj se, a budi pritom i odgovorni vladar. Izvinite me, devojke, imam mnogo posla. Kakva posla? Posla vladara. Koja to? Dok ne postanete vladari, nećete razumeti. U redu onda, treba da krenemo. Aha, Vidimo se sutra u školi? da, vidimo se. Navići ću se lako na ovo. Odlazi, Gami. Ne mogu da se igram. Ja sam vladar. Hajde, smestite se što pre, deco, imamo mnogo posla danas. Misliš li da će Tuberina ostati toliko ozbiljna? Nema šanse, dosadit će joj to. O, nadam se, onda ćemo moći da se zabavljamo. Neko nam fali, ko danas kasni. Primite moje izvinjenje zato što kasnim, učiteljice. Imala sam mnogo kraljevskih obaveza od velike važnosti. Razumem, Tuberina, ali Ajkule... Dok ja vladam kraljevstvom Ajkula, moji stražari će me pratiti gde god da idem. Razumem. U redu onda. Molim te, sedi, Tuberina. Hvala vam. Ti si ono rekla da će Tuberini dosaditi ovo? Izgleda da sam pogrešila. Dobro jutro. Zdravo. Možete početi sa časom, gospođice. Da, hvala ti, Tuberina.
susretu. Doviđenja. Tuberina. Čekaj nas. Smirite se. Ovo su mi drugarice. Kako vam može vladar Ajkula pomoći? Mislile smo da bi ti prijalo društvo. Možemo se igrati zajedno. Hvala vam na ponudi. Morate da zakažete sastanak. Veoma sam zauzeta. Hajdemo. Sastanak? Moramo da zakažemo sastanak sa njom. Ova nedelja je trebalo da bude zabavna, ali do sada nije bilo nimalo zabave. Šta ako Tuberina ostane ovakva? Šta ako ostane ozbiljna i stroga zauvek? Neće ostati, jel tako? Možda se više nećemo zajedno zabavljati. To je toliko strašno da ne želim ni da mislim na to. Ali šta ako ostane ovakva? Samo treba da se pobrinemo da se to ne desi. Kako? Imam jednu sjajnu ideju. Hajdemo! Tajna soba. Znamo da Tuberina želi da uđe u nju, jel tako? Tako je. Omogućit ćemo joj to. Misliš li da neće odoleti da se ne zabavi malo? Mislim. I ponovo će postati ona stara. Moramo biti pažljive. Uspeli smo. Da bismo otključale sobu, treba nam ključ. Za koji je Tuberina rekla da je ovde negde. Odakle da počnemo? Pogledat ću tamo. A ja ću onamo. Čim nađemo ključ, idemo po Tuberinu. Ako nađemo ključ, ko zna gde je? Moramo ga naći, osim ako ne želiš da Tuberina ostane ovakva. Nešto mi je čudno na toj slici. Ništa nije čudno na kralju Ajkula. Ne mislim na kralja Ajkula, već na ono iza njega. Na šta to? Vidiš? Sjajno! Ključ je bio okačen na slici. Da li je to taj ključ? Ovaj može biti za druga vrata. Hajde da proverimo, da bismo se uverile. Nema nikog. Isprobajmo ga. Ako kralj Ajkula želi da ova soba ostane tajna, misliš li da možda ima zamki ovde? Ne budi šašava. Nema nikakvih zamki. Ko je sada šašav? U redu. Pogrešila sam. Kako sam mogla znati? Kao što sam i mislila. Provalnici! Tuberina, to smo mi. Znam ko ste vi. Provalnici! Nismo mi provalnici. Šunjanje po dvorcu u koji nisi pozvan, kako se to zove? U redu, to je provaljivanje. Ali provaljivanje u dobre svrhe. A kakve to? Pronašli smo ključ od tajne sobe. Ključ? To je taj ključ? Tuberina, pomoć, molit ću. Momci, pustite ih. Hvala ti. Ja ću se pobrinuti za njih dve. Idite sada. Sada kada imaš ključ, znaš šta treba da uradiš, Tuberina? Znam, da ga vratim na njegovo mesto. Ali Tuberina, možemo li na kratko pogledati? Niko nas neće vidjeti. Ovo nam je jedina prilika. Znamo da želiš to. Pravi vladar to ne bi uradio. Ali naša drugarica bi. Naša najbolja drugarica, Tuberina. U redu. Pošto to želite, a drugarice ste mi, otključat ću je. Ali ovo radim zbog vas. Samo zbog vas. Znamo to. I veoma smo ti zahvalne. To je pravi ključ. Otvori vrata, Tuberina, hajde. Ovo je igraonica. Ali kome ona pripada? Meni ne. Nikad nisam videla ništa od ovoga. Sve je veoma staro. Pogledajte ono. Ko je ovo? To je moj tata. To jeste kralj Ajkula. Zašto moj tata tako izgleda? Zašto se čudiš? Čak je i kralj Ajkula bio dete. Znam, ali nisam ga zamišljala ovako. Sada ga zamisli. Evo ti i pomoći. Izgleda da se zabavljao tad. Juhu! Moj tata je bio dete? Tuberina, sjećaš li se da si rekla da želiš da budeš kao on? Da. Ako se tvoj tata zabavljao kao dete i izrastao je u dobro kralja, onda zar ne treba i ti da se zabavljaš?
Pa, sad sam zbunjena. Zašto je onda krio ovu sobu? Da bi ga podsjećala na njegovo detinjstvo. I da ne bi postao previše ozbiljan kralj. Zbog toga je on dobar vladar. Šta ti to govori? Govori mi da treba da se zabavljam i ja. Ovo je bolelo. Da ponovimo to? Kao vladar kraljevstva Ajkula, naređujem vam to. Da, visočanstvo. Da, Gami, igri se sa nama, a?